Ajde da vidimo kakav si tip prijatelji. Dajem ti ključ za moj stan. Idi u moj stan i idi prošetaj moje psa, pošto ja ne mogu danas. Imam mnogo da radim danas i ti ideš u moju kući lepo i uzme moje psa i idi prošeta sa moje psa. U toku vreme dok ti prošetaš moje psa, izgubiš moje psa. I onda ti vraćaš kući u moj stan i sada ja se vraćam iz posla i stignem da nema moje psa. A kakav si tip prijatelj? Da li ćeš da mi kažeš, prvi, da li ćeš da mi kaže da si izgubila moje psa, kad ste istino šta je desilo? Ili drugi, da li ćeš da ideš u pet shop da kupi psa koji slično liči isti kao moje psa i da superstitivno sve nije bila ništa, to je moje psa. Ili da li ćeš da mi kaže kad si otvorila vrata, ti si tražila psa, ceo stan i nisi našla psa. Pritom ti i ja smo dobro prijatelji. Ajde da vidimo kakav si ti tip prijatelji. Ljubim vas.